Ćao i dobrodošli u drugu nedelju programa Dovoljno dobra mama. Pre nego što počnem sa govorancijom, želim da vam se zahvalim na učešću prošle nedelje i u WhatsApp grupi i na Zoomu. Stvarno je sjajne ste i baš mi je čast i zadovoljstvo da sam okupila takvu grupu žena. Zoom, nadam se da vam se Zoom dopao, stižu i neki pozitivni utisci, ali eto, to je ono što sam vam i u grupi pisala, da jeste fascinantno, ko ranije nije bio deo ovakvih programa, da je fascinantno kako kada se neko javi i priča o nekom svom problemu, viđenju, dilemi i tako dalje, koliko ti koja slušaš, čuješ odgovore na neka pitanja koje zapravo nisi znala ni da imaš. Tako da to mi je uvek interesantno kako se iznova dešava i isto je veliki benefit kada vidimo da nismo same u svemu tome i vi jeste, da kažem, moja ciljna grupa u smislu kada sam razmišljala kome najviše želim da pomognem i kome najbolje mogu da pomognem, je upravo, ajde da kažemo, taj profil, ne znam kako se izrazim, pomozite mi vi, ali da, žena koje su kao ja, štreberi, uvek odrasle u ulozi dovoljno dobre devojčice i onda ih je negde to roditeljstvo sačekalo kao jedan neverovatan izazov zato što s jedne strane žele da budu najbolje moguće mame, a s druge strane isplivavaju te neke problematike i taj neki konstantan osjećaj da nisam dovoljno dobra i taj konstantan overthinking. I dalje tražim srpsku reč, tako da ako neko ima, pišite mi, molim vas. U svakom slučaju, kad si prolaziš kroz sve to i misliš da si sama, prosto ti je 10 puta teže nego kad se uključiš u ovako neku grupu i čuješ da nas ima još puno i da nas slične neke brige more na svako na svoj način i već samo to po sebi je velika stvar da nađeš sebi tu zajednicu. Jer spominjala sam i na Zoomu, stvarno mi biološki nismo predodređeni da živimo u nuklearnim porodicama, da budemo svojoj deci i mama i tatka i mama i tetka i baba i strina i onaj seoski mudrac i sve po redu. Stvarno je objektivno jako teško i još plus ova gore pomenuta naša očekivanja od sebe samih da ćemo da budemo na nivou zadatka 24/7. To je jedan kombo koji nam stvori baš veliki teret i evo ja sam se posvetila tome da pokušam da ga maksimalno olakšam što je više moguće. To je proces, to sam već spominjala, znači to nije nešto i u prošlom videu sam to napomenula da nije nešto što ćete čuti sada neku magičnu reč i magično će da vam se promene vidici, ali kada krenete ovim putem i kada uvidite jedan po jedan način na koji ipak može malo drugačije, kada osvestite neko svoje uverenje koje ste ranije imali, a vidite da vam ne služi, da vam pravi više štete nego koristi i na sve to možda nije tačno, onda možete da odlučite i da ga promenite i to je sjajna stvar, ali opet kažem ne dešava se preko noći. Tako da je moja neka glavna poruka vama da date sebi vremena i da budete nežne prema sebi, jer paket aranžman u ovom našem mentalnom sklopu je i taj osjećaj krivice koji nas proganja kada prosto osvestimo neke stvari kojih ranije nismo bile svesne ili saznamo neki novi način zbog čega je dobar i zašto ono kako smo ranije radile sa našom decom i ponašale se u svom životu možda nije bio najoptimalniji. Znači tu gotovo instant dolazi osjećaj krivice zašto nisam bolje, kako nisam bolje, a mogla sam. Ja sam ovde sada da vam kažem da nisi.
Pa ne, stvarno je jako važan koncept u svesnom roditeljstvu i koji želim da ovako podelim sa svima vama i okačit ću ovaj video na YouTube pa može da nas gleda neko i kasnije, a to je taj važan koncept da si tačno tu gde treba da budeš. I verujte mi, i meni kao ateisti, znači odgajana sam kao ateista i nisam sad neka spiritualna osoba koja je odrasla u veri, ali kada sam se susrela sa ovim konceptima i kada sam i na svojim edukacijama i na svojoj psihoterapiji i svom coachingu i sada u radu sa klijentima i prisustvovanju prosto tone i tone materijala gde sam prisustvovala kada doktorka Šafali coachuje uživo nas sa instituta. Prosto i kad sam počela da povezujem neke stvari u svom životu, sada me niko ne može ubediti u suprotno, a to je da se sve dešava onoliko koliko smo spremni u tom trenutku da imamo kapaciteta i da od svega može da se izvuče neka pouka, poruka, da nešto i promenimo, ali bez te krivice zašto nismo mogli drugačije, jer realno da smo mogli drugačije, onda bi drugačije, ali nismo znali, nismo imali kapaciteta, bila su previše jaka ta naša uverenja, bio je previše jak taj naš ego u kome sam pričala u prošlom videu i sama ta rečenica mogla sam bolje je netačna, jer da si mogla, onda bi bolje. Mislim, to su one stare narodne izreke kad kažu da si znala da ćeš da padneš, ti bi sela. Mislim, stvarno, ovako kad pričamo za nekog drugog i kada filozofiramo, mi još i umemo u to da poverujemo, da sve se dešava sa razlogom, pogotovo ko je vernik, on opet nađe sebi neke olakšavajuće okolnosti. Mislim, ja stvarno smatram da je ljudima u veri lakše da se nose sa životnim komplikacijama, ali evo i ko nije, ja mogu da podelim sa vama ovaj koncept svesnog roditeljstva i svesnog života generalno je da se stvarno sve dešava u svoje vreme i u meri u kojoj smo mi spremni da iznesemo i da to što je možda prošla neka razvojna faza deteta, a vi ste sada saznali šta mu je bilo potrebno u toj razvojnoj fazi, nije sve katastrofa i nije sve izgubljeno. Ako sada počnete da primenjujete neke druge principe i ako vi počnete da radite na sebi i vi da se menjate, taj vaš odnos sa detetom će se značajno popraviti i ko kaže da nije trebalo tako da bude. Mislim, možda je dete u tome dobilo neke druge benefite u smislu rezilijentnosti. Mislim, sad sam malo proširila priču, da ne idem previše u apstrakciju. Htela sam da podelim sa vama taj koncept da je sve ok tako kako jeste. Šta ga još potkrepljuje? Potkrepljuje ga činjenično stanje stvari, da kogod je krenuo da radi na sebi, bilo da ga je roditeljstvo nateralo na to ili neka druga muka. Razumete šta hoću da kažem, ali da, mislim, i u roditeljstvu ko krene da radi na sebi, to je zato što je ukapirao da nije do deteta nego do njega i da onda prosto mora kod sebe neke stvari da vidi šta će i kako će, pa ga je ta muka naterala. Kogod je počeo da radi na sebi je u neko doba skontao da je to never ending proces. Znači, benefiti mogu da se vide
u nekom relativno kraćem vremenskom roku, ali što više otkrivamo, što više se bavimo tim temama, to se otpakuje sloj po sloj i prosto je to sve sada jedan put kojim smo zakoračili i kojim nastavljamo da koračamo i onda u tom kontekstu, ako je to put i ako nema kraja puta, ako nema sa tog vrha planine na kojoj ćeš da sedneš i pogledaš dole i kažeš kao to je to, ja sam sad super posložena, sve sam završila, sve svoje procese, ako toga nema, a nema, to nas onda vraća na to da tu gde smo danas, što je samim tim što se bavite ovim temama već mnogo bolje nego dok se niste bavili, znači već danas ste vi upravo na tom mestu gde treba budete na tom putu. I meni je to stvarno bilo oslobađajuće i olakšavajuće kad sam ja došla do toga u svom ličnom rastu i razvoju i zašto mi je jako važno da evo već na početku druge nedelje podelim to sa vama, je zato što opet mi kao specifična grupica koja se okupila, koja uvek sve doživljavamo daj odmah, daj i za juče, ne, ja sad moram da budem najbolja u ovome, ja sada hoću da vam skrenem pažnju na to polako. Tu smo, na dobrom smo putu, bavimo se time, ne može mozak da se prešalta na osnovu jedne informacije i da počne da funkcioniše na druge načine, prosto nije tako dizajniran i treba da mu damo vremena, da damo sebi vremena da se to sve sleže i da ide svojim tokom i evo apelujem i molim vas da ne budete stroge prema sebi, da budete nežne prema sebi, ako skliznete u neki stari obrazac, to je sve više nego normalno i jako mi je važno da ne bude kontraproduktivno, da ne koristite rad na sebi protiv sebe, da sada kada ste odlučili da hoćete nešto bolje, lepše, lakše, da u stvari vam bude teže zato što ja nisam ovako, što ja nisam onako i nadam se da ćete me razumeti, a ako ne, pišite mi u grupi, tu sam za sva pitanja, podpitanja, uvek mogu da snimim neki dodatan video, tako da slobodno. Pričali smo o tom konceptu i uzimanje vremena za sebe i da je objektivno stvarno jako teško i dotakli smo se naše boljke tog konstantnog overthinkinga i navela sam vam dva alata koje su stvarno vrlo moćna i pozivam vas da im date šansu i kad kažem da date šansu, znači ne jednom probamo da ustanem, kažem nije to za mene, nego evo nek to bude zadatak za ovu nedelju, da probate svaki dan, ujutro, veče, dok beba spava, pauza na poslu, ko kakve uslove ima, snađite se, da date šansu, evo po 10 minuta, stvarno, nek bude stvarno po 10 minuta da probate meditaciju i pisanje. Razumem, stvarno razumem, ko nije do sada pokušao da može da bude teško, da može da se osjećate glupo i tako dalje, ali evo probajte sami sa sobom, ja ću vam poslati neke linkove meditacije koje se meni dopadaju, ali mislim potražite na YouTube, možda ako imate neku drugaricu, prijateljicu, tako dalje, pa probajte različite, da li vođene, da li ovakve, da li onakve. Znači, i šta hoću vam skrenem pažnju dok probate. Znači, nije ideja da nemate misli. Nama, ja mislim, ako ima neka u grupi koja uspe to, onda je pogrešila grupu. Ne, sam moment da osvestite
koja je to količina misli i da ih posmatrate, da se udaljite od njih, da vidite da vaše misli nisu vi i da prosto, eto, samo to kao koncept za početak je sasvim dovoljno. Znači, već ako kažete u čoveče, evo, opet razmišljam o ovome, super, već je meditacija uspešna. Znači, meditacija nije zen Buda sedi ispod drveta, meditacija je taj konstantan pokušaj da se vratimo u sebe i da se na neki način odvojimo od svojih misli, da osvestimo koliko divljaju i koliko je taj naš mozak koji vergla. Tu pomaže disanje, sad opet u zavisnosti koju izaberete imaćete pomoć i podršku, nećete to sve raditi same. Mislim, jako je teško i sa iskustvom je teže sam kad pokušavaš, ali eto, to, možda za početak te koje se više fokusiraju na disanje, na brojanje disanja, da dok se koncentrišeš da brojiš na disanje, da te to onda sprečava da verglaš u glavi 1000 misli. To pomaže. I druga stvar, pisanje. Pisanje isto stvarno jako moćan alat da nas udalji od tih naših misli, jer kada se nateraš da ih preneseš na papir, prosto moraš i da usporiš i da im daš neku formu i opet kažem, nije to ideja da sada treba da bude nekih 5 strana nekog smislenog teksta, znači samo krenite. Znači krenite, Sonja rekla treba da pišem, kakva smaračica, ja ne da pišem, ja neću da pišem, znači može i tako da krene i onda vidite, pustite, dajte šansu tih 10 minuta, to budu 2-3 strane, da vidite šta će izaći i kakav će vam osjećaj biti posle toga. Javite nam u grupi ako negde zapnete, ako treba pomoć, tu smo, ali eto te 2 stvari za ovu nedelju bih voljela da vas pozovem da probate zato što su vrlo konkretne i svako može da ih proba, koliko već danas, tako da mislim, ako ne želite, ja vas ne mogu naterati, niti ću vas izbaciti iz grupe i dalje ste dobrodošli i na Whatsappu i na Zoomu. Ovo je samo iz moje želje da što više ponesete iz ovog programa, jer imamo sada još 3 nedelje zajedno, pa tu onda možemo te neke nove navike malo sad dok se potpomažemo da probamo malo i da ih usvojimo kao svoje. Jer teže je kad pročitaš savet negde tamo, a nemaš podršku na tom putu, onda i ne sedneš. Ovako, mi dobre devojčice volimo zadatke, tako da, evo ga, zadatak za vraćanje u sadašnji trenutak su meditacija i pisanje. I zašto mi je važno da to odvojite po 10 minuta u vreme koje su vaših 10 minuta, je zato što to vraćanje u sadašnji trenutak je nešto što se vežba i što je jako teško i potpuno razumljivo ako ne možete. I vežba se u mirnodopskim uslovima. Znači, ne vežbamo vraćanje u sadašnji trenutak i to disanje i posmatranje misli i preispitivanje, to ne vežbamo u trenutku kad nam dete ima tantrum ili kad nismo spavale celu noć, a on hoće da obuče duks na 40 stepeni ili sandale na -10. Znači, tad su naša čula već pobuđena, već upadamo u niže delove mozga i to nije trenutak kada se setiš da, mogla bih da dišem. Tad možeš da dišeš ako si pre toga navežbana da dišeš. Znači ona metafora što se stalno provlači, ne ideš u teretanu da digneš 100 kila odjednom, nego vežbaš prvo 5 pa 10 i tako redom povećavaš. Tako i ovo sada su neki alati koje kada vežbaš, kada si relativno ok,
onda ti je bolja šansa da ćeš moći da ih prizoveš u trenutku kada su ti najpotrebniji, a to su ti trenuci kada se aktivira naše unutrašnje dete i kada počnemo burno da reagujemo, da se vratimo na disanje, na taj sadašnji trenutak, kada je sve okej, da budemo prosto prisutni u trenutku i u svom telu. Potpuno sam svesna da su mnogima ovo malo apstraktni pojmovi, ali sam se nekako obavezala da ovi videi budu kratki. Evo, ja ću sebi zapisati da se sledeće nedelje ili ćemo u toku nedelju da malo više pričamo o tom vraćanju u sadašnji trenutak i zašto je važan. Ali evo, htela sam da ovako u što kraćoj formi imamo od čega da krenemo ove nedelje, nadovezat ćemo se naravno i na priče od prošle nedelje i kao i prošle, posmatrajte svoje trigere, pazite koji deo vas u tom trenutku je istrigerovan, koliko godina ima to dete koje se iznerviralo zato što ga neko ne čuje ili koje je zabrinuto ko šta misli o njemu i budite nežne prema sebi, nemojte da budete stroge, tu smo da se podržimo, tu smo da rastemo zajedno i radujem se i dopisivanju i naročito petku, to mi je omiljeno. Tako da, eto, hvala puno na pažnji i čujemo se i vidimo se. Ćao!